Nema novo zaraženih zdravstvenih radnika osim službe mikrobiologije, ali što se tiče dece, znači imamo dvoje. Uzrast jedno je 6, jedno je 8 godina i dobre kliničke slike bez simptoma i tegoba. Ti ljudi kada su testirani, znači su otišli, kako se zove, kućni nadzor i na retestiranja i sada ne radimo, zato sve uzorke koje mi uzmemo, znači nastavljeno je kompletno uzorkovanje svih koji su neophodni da budu uzeti i šaljemo ih, kako se zove, institutu u Banja Luku koji ih testiraju. Jutro se otišlo 19 uzoraka za Banja Luku. Sve naše kolege koje su bile pozitivne, na prvom retestu su negativne, danas su otišli drugi retesti i oni će nam se u roku od 5 do 7 dana vratiti na posao. Svaki put vam kažem da stvarno ne vodimo računa, znači generalno, kompletno stanovništvo ovog grada. Znači ako mi budemo svi stvarno po merama koje krizni štab preporučio, nosili svoju zaštitnu opremu, taj virus u jednom momentu neće imati domaćina i samim tim neće moći dalje da se replikuje, jer neće imati gde da se replikuje. Tako da u suštini, ako koristimo zaštitnu opremu, bit će bolje. Vi ste videli da smo mi u jednom momentu imali pik sa neki 30 pozitivnih u jednom danu. Danas je to 9, dan pre toga je bio 6, dan pre toga je bio 5. Znači, to je opet ona tendencija kada smo vodili računa i na početku. Znači, mi samo sada pokušavamo da istestiramo ljude koji su mogući kontakti da bi sklonili da ne šire ako su zdrave kliconoše, odnosno ako nemaju simptome.